Pa dobro, mili, gde si bio? Sad je 7 izjutro. A, bilo, momačko večer kod pere, pa sam otišao malo. Mora da si navatao neku žensku, pa si je peglao celu noć. Ma jok, šta ti je, odakle ti to je? Jaoj, nemoj mene da farbaš, kao da ja nikad nisam bila na momačkoj večeri.